Църтанка. Дай ми 2-3 чисте хартије, ал исте. И едну оловку да нацртам пловку. Дай ми жуту боју, да обојим проју, па ћу њоме затим сунце да позлатим. И плава ми треба, за коматић неба, она ће да дода воду ради брода. Дај ми после плаве зелену због траве и због скоро 300 на дрвету листа. Сад црвену нову због црепа на крову и због једног лица и због лупеница. Дај ми боју белу због цвета за пчелу, а и после њега због две грудве снега. Дај ми боју црну, да нацртам срну, да обојим мачку, да ударим